Ray-Ban, Round, Evolve, 3447906-4V8 u veličini 53. Retro model, inspirisan 60. godinama prošlog veka, kada je ovaj stil prvobitno i nastao. Zlatan metalni ram i mineralna stakla u blago ljubičastom tonu. Ovaj model ima fotoosetljiva stakla koja se adaptiraju prema svetlosnim uslovima. UV400 filter obezbeđuje potpunu zaštitu vaših očiju. Model dostupan u 8 kombinacija boja.